između redova. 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 Dobar dan, poštovani slušalci. Dobrodošli u naše redove. Danas, kao i u prošloj emisiji, puna mi je studiju. Imamo jako lepe, zanimljive teme. I možda ćemo vam predstaviti nešto što u ova, rekao bi Bregović, šugava vremena, može da donese malo radosti i vere da će biti bolje. Ako ništa drugo, možda neće biti bolje. Ali ja imam utisak da ćemo posle svega ovoga što budemo danas izgovorili i obećali vama kao našim sugrađanima, mi da se osjećamo kao bolji ljudi. Još ako vi prihvatite ove ideje koje budu danas plasirali moji gosti kroz Eter Bravo Radija, ja se nadam da ćemo stvarno biti i pokazati da smo grad. Ono što bi rekli u narodnim pesmama, jak kao grad. Eto, to je neka naša ideja u ovoj emisiji, da vam pokažemo da smo jaki kao grad, a moji gosti danas su, krenemo prvo od dame, Dragana Spasojević ispred inicijative za, za pravo na život. Dragana, dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, Potom Peđa Antić ispred orkestra Zlatne strune, maestro Predrag Punović i naravno glas kafane i svedok u ovoj emisiji Zoran Đokić Lek. Eto, to bi bilo sve što se tiče mojih gostiju, zato vam predlažem, a danas ćemo pričati na sledeće teme. Zdrav čovjek ima milion želja, bolestan samo jedno, da ozdravi. Milion za zdravlje naše dece. Melodija za život, kako je to naslovio Peđa Paunović, ulični svirači 31. decembra prikupljaju novac za lečenje naše dece. Tema broj 2, peticija gradskoj upravi i posle predatih 2563 potpisa gradonačelnik i svi oko njega ćute. Vredi li išta iskazana volja građana i zašto smo i zašto tako malo vredi? I još svašta nešto i koješta, pričat ćemo u ovoj emisiji, zato vam predlažem da ostanete uz Radio Bravo i slušate emisiju. Između redova. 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 Odvažni da budemo pozitivni, da imamo isto srce i mislim da smo se našli svi koji imamo isto srce, iste razmišljanja. I 31.12. znači imaćemo opet jedan doček nove godine, ali doček malo drugačije. Drugačije. Doček koji ovaj grad neće koštati prvo ništa, a sve što prikupimo u znači te toga dana ili te noći, zavisno kako budemo mogli raditi na tome, ići će za naša četiri mala anđela. Naš je cilj da skupimo milion dinara, a posle ćemo objasniti kako ćemo to izvesti i zašto sam vrlo pun sam nade i pozitive i znam da ćemo uspeti u tome. Tvoja ideja, da sad ovako predstavimo i slušalcima, tvoja ideja da napravimo punktove u gradu sa uličnim sviračima tog 31. decembra od ne znam nekih ranih jutarnjih sati, sad, to sa ranih jutarnjih sati za muzičare je vrlo onako po znacima uslovno rečeno rani jutarnji sati, jer realno gledano od 8 sati je malo, ali negde od 10 sati bismo mogli da se pojavimo na ulicama grada. Pa da, upravo tako, ja svi znamo da novogodišnja noć je drugačije zamišljena, to je zbog ove situacije, da nije ova situacija sa pandemijom, mi bi sigurno nastupali uveče, znači izbegli bi da grad angažuje nekog profesionalnog muzičara i da to plati velikim novcem, opet bi ja se potrudio i da organizujem da mi imamo humanitarni koncert, ali sad ne možemo zbog ove situacije da imamo koncert, nego ćemo nastupati od 10 sati ujutru do negde 17 uveče. Biće tu 3 do 4 stage u zavisnosti od broja učesnika sa različitom vrstom muzike i ljudi će u prolazu svratiti i donirati za Luku, Pavla, Aleksiju i Dušana. Da. Evo, to je ono što je praktično u osnovi zamisao. Sve ovo je pod velikim znakom pitanja, zato što očekujemo da do 31. decembra ovaj drugi pik trećeg talasa smalaksa pandemije i sve ostalo. Ako to bude tako, ja se nadam da ćemo taj, jer Bravo Radio ulazi u ovaj projekat, ako ničim drugim, ono bar podrškom i reklamiranjem svega ovoga što vi budete radili. Evo, čuli smo ideju, dajte sad da damo šansu i Peđi, prvo da ga pozdravim i da ga pitam
Koliko vam je trebalo u orkestru Zlatne strune, pošto znam sve momke, a mislim poželjeni smo pa se svi znamo, koliko je vama trebalo da donesete odluku da uđete u ovu priču? Pa prvo ako dobro dan i da se zahvalim na pozivu, ovako, na gostovanju ovako divne emisije, zahvalim Peđi na ideji za ovakav fantastičan projekat koji je on osmislio. I ne znam šta da kažem, mislim da su bitni bili trenuci, ali bukvalno trenuci. Također bih htio da naglasim da orkestar Zlatne trune nije nama prvi put da se odazivamo ovakvim akcijama i uvek smo vrlo rado tu da pomognemo svima kojima je potrebno takva vrsta pomoći, tako da nijednog trenutka se nismo dvomili, čak naprotiv. I pozivam ovom prilikom kolege i orkestre iz našeg grada, znamo svi da ih ima dovoljno, da ne kažem puno, ima. Da se odazovu ovakvoj fantastičnoj ideji, da prikupimo od naše četiri anđela taj novac, da im omogućimo, što kažu, bolju budućnost za tu našu decu, ili tako? Tako. Mislim da u ovom trenutku kad kažemo, pokušavat ćemo da skupimo milion za našu decu, našoj deci treba mnogo miliona. Za ovo četvoro dece treba u ovom trenutku, bila je cifra 350.000, ali smo 350.000 evra je bila cifra, ukupno je trebalo 390. Međutim, pre početka akcije trebalo je 350, evo u posljednjih 5 dana cifra se smanjila za 6.000 evra. 6-7 hiljada evra, tako da ne treba nam više 350, sad nam treba 343.000. S tim, opet kažem, imamo i tu neki mali luft u vremenu za Aleksiju i za Luku Nešića, imamo godinu dana fore da prikupimo ta sredstva i za njih dvoje su i najveće novci potrebni. Luki je potrebno 200.000 evra za lečenje, a maloj Aleksiji je potrebno još 100.000, kažem još 100 jer ona je već bila na jednoj operaciji, za nju je prikupljeno 100.000 evra, a sad ide još jedna operacija posle godinu dana, tako da kažem imamo tu neku malu foru, luft u vremenu za njih dvoje, a za Dušana i Paula vreme nam baš onako curi i ono što je jako možda u ovom trenutku i presudno, te cifre koje za njih dvojicu su nam potrebne su daleko manje, po 45.000 eura, s tim što za Pavla smo već sakupili 1.510.000-520.000, što znači imamo već nekih 10-12.000 eura. Doduše, za Pavla je sakupljeno 2.100.000, međutim, on je već bio na nekim pregledima, ono što je bilo u obavezi, tako da mislim da imamo negde oko 15-16.000 eura sakupljeno za Pavla, a za Dušana smo stigli do cifre od, ja mislim, u ovom trenutku negde oko 800.000 dinara, dakle, treba nam poprilično i za njih dvojicu, ali mislim da je to dostižno. Pa ja se iskreno nadam da jeste, nadam se da imamo dovoljno vremena za takve stvari da prikupimo. Evo, prilikom treba da pozovem sve ljude dobre volje i te naše sugrađane da tog dana izađu na ulice i da nam se pridruže, da budemo tim zajedno da prikupimo taj novac za tu našu decu, da i oni pokažu malo te volje i nade i nekog dobročinstva u tom smislu. Evo, mislim da može to svako. Čuli smo jedan orkestar kako razmišlja, orkestar Zlatne strune. Međutim, Peđa, ispred sebe imam evidentirano ko se sve za ovih 48 sati prijavio kao mogući ulični svirači. Da, ja sam baš se iznenadio. Znate šta, mi smo muzičari specifični, imamo tu neku malu muzičku suetu, ali ovoga puta to uopšte nije bilo tako. Ljudi su se rado odazvali. Ja ću sada pročitati. Viši cijelji u pitanju. Upravo tako. Zlatne strune, zatim Baba Kaj, Lipo Vlad, Buba Švaba Kustik Band, Orkestar Gvardije u kamernom sastavu, jer ne može biti u većem, zatim Novi zvučni talas, Play Band i Srđe Milenković, vokalni solisti Dara Veljković, Anđelka Bobić, Marija Dinić, instrumentalisti Saša Kovač-Marković i Aleksandar Begović. To je za sada. Verujte mi, evo, telefon već sada je usijan i sam primio nove poruke, ali ne mogu sada ljudima da objasnim, da odgovorim, pa će se taj broj sigurno uvećati. Da, već proširiti sutra. A inače, šta je rezultiralo, znači, ovo, kad sam je objavio na javnim mrežama kao muzičar, šta je to još pokrenulo, ja moram sada reći. Javio se iz Boxing Planeta i Marijan Stević sa njegovim sportskim klubom. I sad me raduje što ste rekli da imamo fore za ove druge, koji će čim prođe
pandemija i znači ovo ograničenja, organizovati sportsku jednu aktivnost gde će znači ulaznice kompletno prodate sa boks, mečeva i svim i ostale recimo neke aktivnosti koje budu bile u vezi sporta, jer on može tako nešto da organizuje. Znači on će već nastaviti, znači mi smo sada pokrenuli ljude iz drugih segmenata, iz drugih sfera koji će da učestvuju i da se nađe, on će okupiti sportiste kao što smo mi našli ovde da okupimo muzičare. Znači ovo ide sada korak dalje. Ujedinjeni smo, širimo se i jednostavno vidim da nam srce kuca u istom pravcu i to me vrlo raduje. Znači ovo je tek početak, mi počinjemo i počinjemo da razmišljamo na pravi način. Meni je pala jedna ideja, znači sećate se Italije, pandemije, početak pandemije, Italija cijela, Severna Italija zaključena i tako dalje, i sećate se onih koncerta koji su ljudi pravili iz, sa svojih terasa, pa ima ili dođe, izađe muzičar dole u bloku zgrada, njih troje, četvoro i sviraju svojim komšijama i prijateljima. Ja sam sa tobom malo pre prozborio, pa možda je to i zanimljiva ideja, ali vidjet ćemo, kažem, evo, čisto kao ideja, da imamo i mi blokove zgrade, imamo Đuru, imamo Lamelu, imamo ovde Palatu Morava, da ima puno ljudi, pa šta nešto razmišljam, kako bi to bilo da recimo Zlatne strune stanu ovde kod Đurinog spomenika ispred internet kafea i da naprave jedan koncert pola sata za komšije, a komšije vada znaju za red, da ovi momci nisu došli baš da, ovaj, da se smrzavaju dole u novogodišnje noći, nego da pokušaju da izmame još 100 dinara za šešir ispred njih. Da ne, da je sasvim okej, okay. Ošte ovaj problem da se mi pojavimo i u takvom da. Na takav način, zašto da ne? Vidjet ćemo od broja učesnika. Da, ako da. Bude još veći broj učesnika, verujem da hoće, jer tu, onda će... onda svako sedi na svojoj terasi, nema mogućnosti od zaraze, a možete da bacate, tu, da. Možete da bacate ovaj... Da. U bomboni bacite 100 dinara dole. Da, upravo kod tog bacanja. Ja baš želim da iskoristim sada priliku. E, da, da pozovem sve stižane i ove iz ovih drugih naših sela da dođu i kad su poznati po tome, koji su poznati po tome i koji neka se sete kako su nekada pre samo 7-8 meseci pevačicama na čelo stavljali i 100 evra i 50 i to. Dobro, ideja je da se sakupi milion dinara. Da. Neka se sete i sada tih trenutka. Čekajte, ajde da podelimo. Leko, ti si čovjek kafeđija, ti to račun imaš u malom prstu. Ajde, molim te, milion dinara kad bi se podelio sa 1000, koliko nam to ljudi treba sa hiljadarkom da prođe pored naših muzičara? 1000. Dakle, 1000... Znači, da li ovaj grad ima 1000 ljudi koji će odvojiti hiljadarku za sve ove... Naravno da ima. Ja se nadam. Ja sam sigurno to. Evo, ajmo da tu sa tom nadom, pa ćemo da nastavimo priču o svemu ovome, da damo posle šansu i Dragani, da i ona prozbori koju, da prokomentariše sve ovo, ali vreme nam je za reklame i slušamo Art and Lily, ako stanemo tu. Ostanite uz Radio Bravo, ovo je emisija između redova. Između redova. Redova. Evo, čuli smo Art and Lily, a nekako smo se sad umeđu vremenu i dogovorili da malo slušamo i ove ulične svirače, jel, koje smo namerili. Evo, ja se nadam da sad imamo tehničke mogućnosti da lepo čujemo Draganu. Dragana? Imamo ovdje divnu inicijativu, proaktivnu inicijativu koju su pokrenuli gospodin Predrag Paunović, orkestar Zlatne strune, a čuli smo i listu njihovih kolega koji su se odazvali u trenutku kada je njihova industrija devastirana, odnosno njihova profesionalni poziv. Zaustavljeni posao. Da. Aktivnost. Gde su se oni solidarisali i pokazali jedinstvo humanosti za cilj koji ima smisla i koji su na taj način stihijski proširili gradom i omasovili. Imaju i ideju da još više rade na tome, je li tako? Da se ta cela akcija produži i da se cilj ostvari. Tako. Ono što je meni u ovom trenutku jako zanimljivo, pričat ćemo o inicijativi zbog koje si ti ovde, ali to je ono što se kaže druga tačka dnevnog reda, pa ćemo onda dati tebi šansu više da nagovoriš o svemu tome. Kad se pogleda, sad ono što je meni jako zanimljivo, kako ti, Dragana, vidiš celu ovu priču, evo mi smo svi roditelji, čini mi se, tako? Da.
Kad ja pre neki dan sam imao jednu onako malo, rekao bih, gorku raspravu sa, ako može da postoji u ovoj situaciji druga strana, a ja mislim da nema druge strane, svi moramo da budemo na istoj strani. Na istoj strani, tako. Meni je malo pre, često to sad i govorim, u jednom trenutku svi mi imamo ili nemamo, imamo toliko koliko imamo, ali sam se u jednom trenutku imao sam blokadu, kad sam samo pomislio da ne daj Bože moja deca budu bolesna, a da ja ne mogu da ih lečim, nemam novca za njihovo lečenje i za lekove. Sa tim, sa tom mišlju ustaju i ležu četiri porodice. Tako je. I to je nešto što ja sam doživao, ono, emotivnu blokadu, evo i sada kada o tome govorim, meni je jako teško. Ne znam, o tome svi moramo da mislimo. Tako je, unapred, mora unapred da se misli, jer je to etički i moralno jako teška tema. Roditeljima je, najdragocenija su njihova deca, ali svakom roditelju su mogućnosti ograničene. Nemamo neograničene mogućnosti koliko bismo volili. U slučaju neke nevolje, kao što ih roditelji Dušana, Pavla, Luke i Aleksije doživljavaju, oni osim što moraju da brinu o svojoj deci, oni moraju da brinu i o finansijskom momentu koji je izvan njihovog domašaja. Ja se nadam da ovolika humanost i, reći ću, kosmopolitizam naših građana koji se pojavio u ovom teškom trenutku, da su približili porodice, da su te porodice i njihove potrebe postale vidljive u ovom trenutku građanima. Oni postoje, njima treba i građani su se tu saglasili i ujedinili, što je divna stvar. I ovaj, sve to treba sada pretočiti u neku akciju i da u jednom trenutku možemo da kažemo da je misija završena, jer ne može ništa da bude završeno sve dok postoje porodice kojima treba za zdravlje. I tu moramo da pokažemo solidarnost pre svega prema porodicama te dece i prema toj deci. Ono što, pavimo sada da vratimo priču na ovo što je Peđa na temu, jel? Ono što, o čemu Peđa se sprema sa svojim kolegama da odradimo. Evo da uputimo poziv svim ljudima koji imaju ideju kako bi ovi ulični svirači mogli da povećaju tu cifru. Naša ideja je da sakupimo milion, to je ono 1000 puta 1000, a može da bude i 2000 puta 500, i može da bude 100 puta 100 evra, nije sporno. Ne valje. Ali, hajmo da uputimo poziv svim ljudima koji mogu na neki način da uzmu učešće u ovoj akciji. Da li će to biti live stream, dakle da svojim telefonima ili nekom opremom koju imaju i kojima raspolažu, a mogu da nam pomognu u realizaciji ovog projekta, jer je smisao svega ovoga da što više ljudi čuje i vidi ulične svirače i da na neki način, da li slanjem SMS-a, čak ćemo i to, imaćemo na tim punktovima, na pored bina, imaćete i ove plakate na kojima će da pišu brojevi SMS-a na koji mogu da se pošalju, pa i to neka bude. Ako ste u tom trenutku potrošili sve, bilo je novogodišnji pazar, ajde zadužite se sa po četiri poruke, pa ćemo i to se broji sutra dan u krajnjem skoru. Kada pošaljite SMS, to je ono odloženo, platit ćete za 20 dana. Nemate tako sitno, recimo, da bacite sa terase, bacite neku poruku. Pa dobro, vidite, ja bih malo možda drugačije i pozvao ljude, jer je ovo specifična situacija. Neka naruči i pesmu, tu će biti muzičari iz različitih, znači, žanrova muzike, pa neka poruče svoju omiljenu pesmu i neka plate, kao što su umeli na nekom veselju. Zašto da ne? Da plate i da se pokažu i da se vidi da je striko ili kum dao taj novac. Pa evo, slikaćemo i mi to, bit će tu puno fotografa i slikaće, znači, gospodu iz Stiga i velike domaćine, ako nekom to znači, da se vidi da su i oni dali taj novac. Pa svaka ideja je dobrodošla. Čak možemo i da, ako neko ne bude tu, a želi da učestvuje u svemu tome, može i žiro račun Udruženja Solidarnosti online je
na raspolaganju, pa možete da uplatite kao firma, ali da to bude kao ono za ulične svirače. Naravno, bit će više načina. Da, bit će puno načina, ali možda je najprimarniji ovaj način, baš tako, kao što sam i ovom spotu koju sam uradio stavio na fejsu, znači imat ćemo jednu kuticu, ljudi dođu, priđu, oslušnu i sa radošću ostave novac baš u tu kutiju. Mislim da će to biti najefektniji način. I 31. je dan kada svi troše novac na različite stvari koje im nisu potrebne, pa neka se sete tog trenutka i neka odvoje nešto od tog kusura kada su kupili neki nešto kako ne. Za ovo naš četiranzira, naravno. Koliko god je. Pa, nastavit ćemo to dok ne skupimo, da znate, nastavit ćemo s tim našim načinom prikupljanja novca sve dok god ne budemo skupili taj novac. Ako ne budemo skupili 31. nastavit ćemo i 1. i 2. i 3. dok god ne skupimo. To je to. Evo, još jednom pozivamo, dakle, sve muzičare. Da li su to a cappella? Ono što je jedino što smo nekako se dogovorili zbog tehničkih mogućnosti, to će biti sve ono što se kaže unplugged. Jedino možda vokal neki. Vokal da se ozvuči nekim ono što se kaže portable ovim akumulatorskim zvučnikom ili šta već, to možemo, inače sve drugo, tehničke mogućnosti treba na svakom punktu i dovesti električnu energiju. Pazi, nije sporo, muzička telje maestro, znači moje udruženje muzičara ispred koga ću ja ovo i prijaviti zajedno sa Solidarnost online. Ovaj skup, znači pružit će tu tehničku mogućnost, mi ćemo doneti potrebnu opremu i zvučenje, evo i eto i bendovi će doneti svoje zvučenje, naravno neće to biti ništa preglasno, to će evo dalje da izgledamo kao Venecija, ali Venecija velikog srca koje će sada znači da jednostavno izgleda drugačije, to je novogodišnjoj danu, a možda i noći. Ako nam pandemija dozvoli. Ali bih htio da iskoristim priliku da pozovem i sve drugi ljude, recimo iz oblasti ugostiteljstva, da nam se i oni pridruže na taj način. Odlično. Što ne je bilo uopšte ni malo loše. Tu smo. Da nam se priključe, evo tu je naš prijatelj. Da nam se pridruže i oni, a i također pozove sve medije sa našeg kraja, a što da ne i šire, da se oni uključu u tu akciju i da na neki način i oni pomogu u ovoj našoj akciji. Znači, svi su dobrodošli. Svi ljudi dobro valje, tako je. Svi ste dobrodošli. Tako je. Da li kao posmatrač, da li kao učesnik, da li kao darodavac, da li kao neko ko će da skuva vruću rakiju, vino, čaj, kafu, da podeli neku perecu. Možda se donesi od kuće. Ne, nego da iznese neki catering pa kaže, evo, ovo ide, ovo prodaje neko, trebaju nam i volonteri za sve to. Naravno. Mnogo ljudi nam treba, jer bit će to ogromna organizacija. Ako imamo 4 punkta, pa sve to treba isplanirati, dogovoriti i tako dalje, tako dalje. Dakle, Peđa, pred tobom je... Imamo dovoljno vremena. I pred nama je ogromno posao. Ja ću... Naravno, sve to uz poštovanje svih mera. Svih mera. Ja ću iskoristiti svoje organizatorsko iskustvo iz Centra za kulturu i vodio sam i ovaj Viminacijum Fest i još neke druge festivale. Sve ću to pretočiti zajedno sa svima vama. I mislim da ćemo mi to da izguramo i bit ćemo ponosni na kraju. Pa, ja uzeo si mi misao sa tim, hajde da tog 31. decembra svi budemo ponosni na sebe, ali na sve nas. Ne ono ja kao ja, nego mi kao mi. Ja bih da prvo napravimo svirku da proslavimo tu uspešnu akciju. Evo kako to može da zvuči, da damo šansu i da čujete malo, evo čućete Peđin band, orkestar Zlatne strune, jedna fina lagana stvar, pa nešto malo reklama, pa potom opet ostajemo u priči o pomoći za Dušana, Aleksiju, Luku i Pavla. Između redova, redova, redova. Evo, čuli smo delić atmosfere koje nas čeka, ja bih rekao, za tog 31. decembra. Čuli ste Zlatne strune. Evo sada da damo šansu Dragani da pređemo na temu broj 2, ali sve je opet nekako u celoj toj novogodišnjoj priči i dalje pričamo o pomoći deci.
s tim što inicijativa za pravo na život, čiji je predstavnik Dragana Spasojević danas u našem studiju, je, ja sam ju najve rekao, predala 2563 potpisa. Ja bih se zamolio, Dragana, pošto sam video na društvenim mrežama da si ti u svaki taj potpis ljudi su imali pravo i da komentarišu zašto smatraju da treba da se odrekne grad i gradska uprava sredstava za novogodišnju rasvetu, za postavljanje novogodišnje rasvete i da se ta sredstva preusmere za lečenje dece. Mislim, ako imaš mogućnosti, volio bih da nam neke od tih poruka pročitaš, ali dobro, naći ću ja, budi bez brige. Ali ajmo da kažemo ljudima koliko je trajala akcija prikupljanja potpisa. Akcija prikupljanja potpisa je trajala 13 dana. Za to kratko vreme imali smo određeni uspeh, 2563 ukupno potpisa, što fizički u lokalima po gradu, što online. Kad si spomenuo te komentare, obično ljudi potpisuju peticiju, ali ovdje je bila velika, ljudi su nekako želili da kažu nešto o tome, imali su potrebu da iskažu svoje mišljenje, zašto misle da je to, da je to prava stvar. Tu smo vidjeli da su svi odgovori slični. Svi odgovori su slični, što je fantastično, zato što su ljudi svesni da taj novac koji se sliva u budžet i novac građana, mora da postoji komunikacija između gradske uprave i građana. Ovo je nešto što su građani poželeli. Poželeli svojim sugrađanima za novu godinu da poklone, jer se radi o vrtoglavim ciframa kojim se licitira naša nova godina. Ono što je meni ja sam deo te organizacije. Tako je, Vaso, i ti si tu od početka i ono što je meni, ovo je druga peticija koju grad dobio u roku od, ne znam, tri nedelje. Pre nekih dve nedelje inicijativa za protiv spalionice je također predala nekih 2300-400 potpisa i na tu peticiju niko nije imao komentar. A svi kažu da je ta peticija bila preuranjena, da ništa ne bi se od toga desilo, da nije trebalo peticije. Međutim, evo danas ja znam i ja sam uputio otvoreno pismo gradonačelniku i kao predsjednik humanitarnog udruženja Solidarnost online i kao odbornik i predsjednik odborničke grupe Dosta je bilo Most u gradskoj skupštini, i kao novinar i kao čovjek i kao građanin sam uputio otvoreno pismo gradonačelniku i gradskoj upravi i zamolio ih da u ovo vreme pandemije, kad evo i mi planiramo nešto, pa planiramo pod svim mogućim merama i znamo ono što je Peđa na početku rekao, da ne bismo, da bi to bilo mnogo lakše da je sve redovno, da je stanje redovno, da bi tu bio jedan dobar humanitarni koncert i da bismo ganjali ne milion, nego 6,5 miliona, koliko grad je imao nameru i koliko je grad u ovom trenutku potrošio za jelku i za rasvetu, i ta cifra ne bi bila nedostižna. Čak i Peđina ideja bila da smo svi malo kivni na gradsku upravu, a pretpostavljam da jesmo, zašto nije ta sredstva opredelila za lečenje dece i zašto nije urađena prenamena, a vidimo da može, vidimo na primjerima gradova, kojih ona, Dragana? Užice je prvo prvo se izjasnilo, zatim Veliko Gradište, Sombor, Kragujevac, Pirot, nadam se da će biti još. Zrenjanin, gradova. Vranje, čini mi se. Zrenjanin, tako znači, je. Znači, nama su, gradonačelnik se obratio pred novinarima, rekao da je to nemoguće, da je to, a onda smo dobili 6-7 gradova koji su rekli, koji su u paralelnom univerzumu, da oni ne žive, da je to moguće. Tako da mislim da u ovom trenutku gradska uprava mora da nađe načina kako da pomogne toj deci, ali to su njihovi problemi, mi ćemo raditi ono što je do nas. Predali smo peticiju sa 2563 potpisa, ako to nije dovoljno gradskoj upravi, neka kažu, malo je, hoćemo da sakupimo, koliko treba? 10.000. Onda ćemo da krenemo od kuće do kuće, kao u maju i aprilu i junu, kad smo jurili siguran glas, sad ćemo da jurimo siguran potpis. Zašto? Pa to je dozvoljeno, je li tako? Da idemo od kuće do kuće i da tražimo potpis da grad pomogne i nađe način da pomogne deci. Ali mislim da je tu sad samo jedan inat u pitanju. Čini mi se da se gradska uprava malo više zaigrala, pomislila je da je
veća od naroda, ali svi zaboravljaju da gradonačelnik, gradski većnik, odbornik, svi mi smo u službi ljudi koji su nas birali. Tako je. Svi mi. Izvoli, Dragane, imaš. Doživjeli smo jedno rigidno ignorisanje gradske uprave, što za peticiju koja je predata za spalionicu, što za ovu posljednju peticiju, a zatim koliko sam videla i ULIS Milena Pavlović Barili na čelu sa Sanjom Berišić i Katarinom Vuksanović nisu dobili nikakav odgovor, jer su želeli da učestvuju u dekoraciji grada, da ponude svoju svoj besplatan rad i... Dakle, jako zanimljivo. Jeste. I tu imamo, da kažemo, kao da je gradska uprava nečija tuđa gradska uprava, a ne gradska uprava svojih građana. Ja bih tu na inicijativi ULIS-a i Sanje Berišić malo pojasnio ljudima o čemu se radi. Sanja je želela da ispegla stvari. Znate, kao što i Peđa želi, ne želim da vodim politiku, želim da se bavim svojim poslom i da tim što radim pomognem tim ljudima. Sanja je videla da gradska uprava insistira da deca trebaju da osete radost novogodišnjih i božićnih praznika i tako dalje. Onda je Sanja rekla, ok, slažemo se, hajde da pomirimo i jednu i drugu stranu. Evo, umetnici grada, likovni umetnici, vajari, skulptori, slikari, će napraviti novogodišnju atmosferu sa mnogo malo para i besplatnim radom, s angažovanjem nekih radionica i tako dalje, a grad za uzvrat da se odrekne kićenje, jer mi ćemo da okitimo grad. I na to gradska uprava ćuti. Prvo su trebala dva dana da formulišemo kako taj zahtev njihov treba da izgleda, a posle toga opet, kada su Katarina i Sanja Berišić predale taj svoj zahtev, opet je ostao bez odgovora i ja ne znam dokle može gradska uprava da ćuti i dokle sme da ćuti, ali ovo, bojim se da koliko je javnost usmerena i koliko je pažnja javnosti usmerena na njihovu odluku, oni moraju biti, ne znam šta i kako će da izađu iz ovoga, jer su sami sebe stavili u jednu pat poziciju da šta god da kažu. Ja sam čak predložio gradonačelniku da obiđe sve četiri porodice, možda će lakše da donese odluku. Što bi kao neko ko, kao prvi čovek ovog grada i treba da uradi. Da obiđe Paunoviće, da obiđe Nešiće, Žigraji, Ratkoviće. Jer ti ljudi su u strašnom problemu. Oni jure cifre koje su za njih astronomski. Za grad nisu. 350 ili evo sada već manje, 343-4 hiljade eura su za te porodice ogromna sredstva. Za grad, grad je samo da se odrekao svega ovoga oko nove godine mogao da smanji tu cifru za 100 hiljada. I mogli smo sa tim parama da pošaljimo Dušana i Pavla na lečenje, a da ostane još novca da se skupljaju u narednih godinu dana za Luku i za Aleksiju. Izvoli, Dragana. Ja bih samo podsjetila sugrađane da smo imali dočeke prethodne, ne 2019. i 2020. 2015. na 16. 16. na 17. 17. na 18. gde su budžeti bili veoma mali, do možda 400-500 hiljada dinara. I grad je dalje bio dekorisan, okićen, tu su bili i umetnici angažovani, i vrtići, pa čak 2016. Novac koji je bio namenjen za kupovinu jelke je prenamenjen, tako da su neka javna preduzeća pravila dekoraciju, ako se sećate, bili su tu Irvas da, i Minel, Poploni. Minelenim je pre dve godine, Minelenim, pre nego što smo dobili Viglam, metalnu jelku sa konstrukciju je radio Minelenim. Đorđe Bojatović je tada radio. I ono što je meni interesantno, u ovom trenutku, sad ću ove pitanje za sve vas. Sa ovom pomoći oko dece, toliko se situacija u gradu polarizovala. Znate, da li si na njihovoj ili ne postoji ljudi njihova i naša strana. Postoji samo naša strana. Zašto? Zato što su naša deca. Ne možemo tu da se delimo. Zaboravite to što ste namerili. Niko nije protiv SNS-a. Niko nije, nego jednostavno hoćemo da se realno sagledaju činjenice. Da se sagleda da se živi u pandemiji. Da nema okupljanja. I zašto onda trošimo tih 10 miliona dinara?
Ako možemo tim parama da napravimo, imamo stare ukrase. Znate, vi ste protiv jelke, nismo. Ali smo protiv jelke koja košta i protiv novogodišnje rasvete koja košta 90.000 eura. Tako je. Znači nismo. Sve to moglo da se odradi i da se, pomogne, jer takva su vremena. S druge strane, meni je simptomatično, koji gradovi su se odrekli? Odrekli su se gradovi koji imaju budžet za novogodišnju rasvetu između, evo, najmanji budžet za novogodišnju rasvetu ima Veliko Gradište. Između 500 i 600 hiljada, a svi ostali gradovi su tu negde do 3. I Zrenjanin, i Kragujevac, jedino Požarac ima budžet od 10 miliona. Tako je. I 10 miliona, odnosno manje nešto, 10 miliona, a sa druge strane, prošle godine smo dekoraciju i Vigvam jelku platili nešto manje od 9 miliona. Da. Ove godine imamo najavu da će ta skupa igračka da bude, da se rasturi, da uđe u neku novu prezentaciju. Koliko je odgovorno igrati se sa nečim tako preskupim radi reciklaže? Kako god. Da li, ajde sad evo, Peđa, dvojicu Peđa imam, Peđa Maestro i Peđa Antić, da li nam trebaju te podele ovom trogu? Zašto od nove godine pravimo referendumsko pitanje? Samo zašto? Zato što je gradonačelnik izašao i brzopleto rekao ne dam pare. Znate šta? Moj drug Darko Petrović u jednom trenutku na društvenim mrežama rekao, pamtim jednog direktora javnog preduzeća koji se izvinio građanima. Ja nisam zapamtio taj moment, a treba da se zapamti. U jednom trenutku na društvenim mrežama osvanuli su klozeti na ginekologiji u bolnici. Tada je direktor bolnice bio dr. Srećko Bosić. Pozvao je novinare i rekao, ja se izvinjavam građanima što su naši WC-i i toaleti takvi kakvi jesu. Mi smo dobili sredstva od Republike zbog procesa rada, zbog povećanog broja porođaja ili šta god već, nismo bili u mogućnosti da odreagujemo na vreme, u pravovremeno, ali evo, u narednih mesec dana taj će problem biti rešen. Ja se izvinjam svim pacijentima koji su bili u minuli godinu dana. I, jel pala kruna s glave? Gospodine gradonačelniče, bili ste brzopleti. Danas imate iza sebe ono što bi svaki gradonačelnik voleo. Imate muzičare. Imate 2563 potpisa građana koji vam kažu da radite pravu stvar. Dakle, nisu oni protiv vas. Oni vam samo olakšavaju put da donesete tu odluku. Je li tako? Upravo tako. Treba umeti da u određenom trenutku budeš veliki. I da neke svoje, znači, lične stavove koje sigurno svaki čovjek nosi u sebi, ja verujem da je gradonačelnik razmišlja isto kao i mi, ali jednostavno zašto je on to uradio, ja neću da zalazim u to, možda on i najbolje zna. Ja ga poznajem, mislim da je on dobar čovjek. Svi mi znamo zašto. I dobar i otac i sve. Ali jednostavno, evo sada počinjemo, što kažeš, da se delimo. Pa dobro, delimo se. Nemojte da imamo strah, ali imamo strah. Evo, šta se dešava? Meni su se javili muzičari, trenutno njih 15-ak ekipa. Pola od svih tih osoba koje su se javili su me pitale, čoveče, i slažem se sa tobom, ali imam strah. A ja sam im samo rekao, a šta mi to radimo loše? Šta mi sada to radimo loše? Mi radimo neku lošu stvar. Pa ako nam neko zameri za ovo, pa neka nam zameri onda još 5 puta. Ali neće nas uplašiti niko više. Jednostavno, pukle tikve, što se kaže. Ljudi, ovo je stvarno bilo preterano. Znači, ja sam se loše osjećao kad sam sve očito. Nisam mogao da spavam ja. Verujem da još neko nije mogao da spava. Pa ajde, probudi se, ajde sada budi odvažan, budi čovek. Budi, priznaj, pogrešio sam. Umesto ono da... Svi ćemo oprostiti. Pusti glas. Pa, tako je. Svi ćemo oprostiti. I krenut ćemo za tobom. I bit ćeš i veći. Možda i sada, kad bi rekao, čoveče, grad je u pravu. Moji građani su u pravu. I jako, posle svih ovih pritisaka, kažeš, imao sam pritisak, dovoljno to da kažeš. Pa bit ćeš još veći.
Šta znam? Ja bih samo da se osvrnem na par rečenica koje ste spomenuli malo pre i to mi ovako u glavi stoji. Imamo potencijala, mi kao grad imamo potencijala što se toga tiče. Da možemo da organizujemo ovakve stvari na vrhunskom nivou sa vrlo malo para, a da taj novac bude usmeren tamo gde treba. Spomenuli smo, imamo muzičku školu koja ne znam, priznata u našoj zemlji, koja je vrhunska muzička škola, talenti, imamo ih koliko god. Imamo dobre muzičare, imamo strašno dobre gledajući unazad i kantautore i ne znam, imamo sve što se toga tiče. Imamo Dom kulture, Peđe, ti si tamo, ti poznaješ tu priliku, imamo i binu, imamo sve, imamo bukvalno zvučenje. Pa zar ne bi bilo normalno da napravimo organizacije naše lične kao grad, taj doček takozvani gdje će da učestvuju ti talenti iz muzičke škole, zato da ne, Peđe, da se prezentuju, to je za njih vrhunska stvar, čast, dragi da Peđe, osviraju, potpuno, da svako osvira od tih orkestara koji da, sad imamo, koje se spomenuo, po jednu, dve, tri pesme, da se skupaju, evo, javljaju se, i da bude vrhunski. Javljaju se li sa delimičnim strahom, ali da neki ljude da nam sviraju nešto što ne znam. Pazi, javljaju se, ali se delimičnom strahom, ali taj strah sad prestaje, jer i oni shvataju da rade mu nešto dobro. Ali gde su sada, ti si sve spomenuo, sve te pa, škole sve to, i sve te ustanove, ali gde su ti direktori? Pa nijedan nije lajkovao ovo. Pogledaj, ja gledam, pa, ne zbog toga da vidim ja koliko imam lajka, ali ja gledam ko mi je od javnih ličnosti lajkovao. Niko. Znam, Peđa, ja ne gledam tako, ja... To je strašno. Dobro, mene politika ne zanima, to ja čemu ti govoriš, to čemu ti govoriš, mi znamo. Mi znamo da u 2563 potpisa imamo vrlo malo radnika gradske uprave, imamo ni jednog radnika policije. Jer nama je prišao, evo, Dragan je svedok tu, jedan viđeni policajac, vrlo omiljen policajac u našem gradu, ono što se kaže, jeste on policajac, ali je čovjek. U stvari, mogu da ispravim se. Ivan Joksimović, direktorka Dosta je lajkovala. Da. Ovaj, on je rekao, ljudi, ja ću sve da uradim, sve što treba, sve što budete zamislili, a nemoj da se potpisuje. Zašto neko te potpise gleda? Da, ne sme ništa. Šta mi radimo loše? Staro. Zar taj neko nema pametnije posla nego da gleda to? Zar ovoj zemlji nema bitnijeg posla nego da se prebrajaju potpisi za ovakve stvari? Pa šta ćemo da radimo sa potpisima sutra za kandidaturu neke opozicione stranke ili grupacije? O, to se te gleda. Ne treba govoriti. Pa što misliš, zašto je naša grupa skupila 3 nedelje potpise? Šta mi sve plaćamo, ljudi moji? Ne znam, ja uglavnom znam da ću ulicom da šetam još, i prezivam se Paunović, eto slučajno i ovo dete nije mi rod, a se isto tako preziva. Još ponosnije ću šetati ulicu, jer nemam taj problem. Znači, osjećam lepo nakon svega ovog. Ja ću da te zamolim da nam najavi sledeću numeru. Pa evo, sledeće numere baš upravo, eto, moj muzik, to je jedna mala privatna škola u Požarevcu, osnovana ove godine u najtežem periodu, koja je imala, da kažem, 893 besplatna online časa za vreme pandemije. To je zapaženo, neprimećeno u Požarevcu. Međutim, u Srbiji jeste vrlo primećen, gostovao sam i na RTS-u i u Novostima sam bio i tako, pričao o tome. I tom prilikom se jedna vlada poželjnjaka javila, pošto je Kaliopi trebala da dođe kod mene u muzičke telje maestro i da održi jedan besplatan workshop za decu, zato što je ona videla šta sam ja radio za vreme pandemije i prihvatila je da podrži takvu jednu priču i da ona kad prođe pandemija održi jedan besplatan workshop i doći će u martu ili na proleće kad sve ovo prođe i bit će dragi gost naš grada. I tada se javila za taj workshop i Anđelka Bobić, naša poželjnjaka, student francuskog iz Niša. Ja sam je čuo, vidio sam da je devojka izvanredno peva i onda sam uradio jednu pesmu za nju i sam naslov te pesme Ako nebo da, eto, da ga vežemo sada i za ovu priču, Ako nebo da, mi ćemo skupiti 1.000.000 dinara, pa ćemo sad ćemo čuti Anđelku Bobić i moju malenkost i pesmu Ako nebo da. Slušamo Anđelku. Radio Bravo, marketing, 530-653. Emisija Između redova, danas pričamo na temu, ja bih rekao, ove peticije koje, da li je tu uopšte, da li je trebalo da bude tema, ali eto, ispala je tema. Šta nam dalje valja činiti, Dragana? Šta ćemo? Kako ćemo?
na koji način da dođemo do nekih sredstava? Da li, evo, malo pre smo čuli i glasove naroda, ono što kaže ljude koji, evo, oni hoće da pomognu, ali s druge strane hoće da pomogne gradonačelniku da donese tu odluku. Ono što je gradonačelnik u jednom trenutku rekao na tom obraćanju, koje je iziritiralo ceo grad i čini mi se nama pomoglo da sakupimo ovoliki broj potpisa, on je tada obećao da će pokušati preko, ja to zovem humanitarni reket, da pozove privrednike da doniraju sredstva. Ja sam u principu za, ali znate ono, koliko puta vi želite da tražite uslugu od nekog, znate da se usluga sutradan mora vratiti nekom protivuslugom. I smatram da su Srbi, koliko god mi mislili i loše mislili o sebi, jedan jako odgovoran narod. Da nema potrebe niko mene da ubeđuje ako ja želim da pomognem nekoj porodici ili nekom detetu, pa čak ni gradonačelnik. S druge strane, neko ko čita ovu emisiju i sluša ovu emisiju reći, ba daj vas, pa znaš kako će to da ide, grad će njima da uplati, a oni će da uplate deci. Da, može i ta situacija da se desi, ali ta situacija nije dobra. Sad će neko kaže, pa sad ti tražiš dlaku jajetu. Ne tražim dlaku jajetu. Ja vas podsjećam da nam u ovom trenutku treba 340.000 eura za lečenje ove dece. Ako uplatimo, da se desi čudo, pa recimo uplatimo 100.000 evra, grad reši da uplati na taj način preko prebacivanja sredstava nekim firmama koje će kasnije da doniraju na račun ove dece, šta se dešava? Ako uplatite 1.000 evra jednoj firmi, ta firma ne može da prebaci 1.000 evra donaciju, jer imate porez na PDV. PDV 20%, znači od 1.000 pravimo 800. Od 100.000 pravimo 80, odnosno gubimo 20.000 eura. Na 300.000 gubimo 60.000. Dakle, ta računica nije dobra. I ne sme tako da se radi. Na kraju krajeva i to je protivzakonito. Ako je nešto protivzakonito, to je protivzakonito. Znači, prave se fiktivni poslovi, fiktivno se nešto fakturiše, što je onda baš onako koruptivna stvar i za državne organe i sve ostalo. Ono što je lepa vest za sve vas, već ova naša akcija na društvenim mrežama je donela rezultate, već imamo kopovi sindikata, sindikat kopova i termoelektrana su uplatili svakom detetu po 50.000 dinara. Jutros je na račune naše dece stiglo od tri firme, ADZA, M-Pro i sad ću da propustim još jednu firmu koja je, evo sad ću da pogledam, leglo je, od te tri firme leglo 80.000 dinara ukupno, svako dete je dobilo po 80.000 dinara od te tri firme. Takođe imamo i jednu ličnu uplatu, jedan naš sugrađanin gospodin Stojmirović je uplatio po 4.150 dinara svakom detetu. Gospodin Đorđe Bojatović je pokrenuo akciju svoju akciju, on je vlasnik nekih silnih akvarela, slika, poznajete umetnike, pa je onda pokrenuo svoju priču i kako koju sliku proda, tako i uplaćuje. On stavi sliku koja se prodaje i stavi za koje dete će biti sredstva, pa tako i on je, te uplate njegove smo videli. Tako da, u ovom trenutku, dakle, u odnosu na juče, danas je račun naše dece, svaki račun našeg deteta je porastao za neki 90.000 dinara, što je u ovom trenutku ozbiljna svota. Dakle, neke stvari se pomeraju i ovo što mi radimo ima smisla, ovo što Peđa i muzičari rade je to da skrenemo pažnju na decu i da učinimo što više možemo. Nadam se da će sve ovo, jeli Dragana, nekako umilostiviti i gradsku upravu da pronađu, iznađu sredstva za lečenje dece. Humanizam se omasovljava i širi gradom, da. Povećan je broj SMS poruka, ali sve je to kap u moru. Ja bih rekao u okeanu. U okeanu, tako da. Imamo skoro približno, da kažemo, identičnu situaciju sa odlukama gradske uprave, kada su krajnji korisnici građani kojima isto takođe treba. Govorim o odluci i konkursu za vantelesnu oplodnju, za pomoć poljoprivrednicima i tako dalje. Tu su krajnji korisnici građani, isto kao što su ovde krajnji korisnici pomoći deca kojima treba. I znači, to hoće da kažeš da nema one priče, ne možemo mi lično da uplatimo. Kako možemo poljoprivrednicima, tako možemo i deci za lečenje. To je ta analogija. Da.
Da, postoji, znači sigurno postoji način da se to sprovede, kao što smo videli na primjeru drugih gradova koji su to uradili. Gradonačelnik je možda pokušao da doprinese, ali on nije nikakav influencer, da on animira vlasnike privatnih firmi koji su takođe devastirani ekonomskom situacijom zbog epidemije. Sa druge strane, da li će taj privatnik to da shvati kao što si rekao, reket, ili kao uslugu gradonačelniku. Tu nema, upravo u tome nema nikakve, ne sme da bude kontakta između gradske uprave, odnosno gradonačelnika i privatnih firmi, zato što se tu otvaraju vrata da nešto neće biti transparentno. Ovako, gradska uprava može transparentno da istupi i da iznađe način. Građani su se založili, umetnici su se založili, svi smo ujedinjeni u tome i tražimo opet neku podršku da se pomogne i jedinice lokalne samouprave. Ono što, ja sam to i šerovao na društvenim mrežama, meni je bilo simptomatično, pa sam onda pročitao odluku grada Zrenjanina, koji je to, i evo, kako se to radi, pošto izgleda da mi, ja sam rekao, ako ne znate, prepišite. U ovom slučaju opraštamo prepisivanje. Evo kako je to, su ljudi uradili. Oni su rekli, na osnovu odluke, odnosno na predlog većnika za socijalna pitanja, predloženo je gradsko veće da se izvrši prenamena i onda se to Centru za socijalni rad ta sredstva preusmere, Centar za socijalni rad podeli porodicama sredstva koja su opredeljene za njihovo lečenje i eto, kraj priče. Kao konkurs, tako. Da. Ili pa čak Boško Tadić, mislim da ga znate, otac našeg drugara Miše Buma, vlasnika Radija Bum, on je rekao vasu, pa postoji način, ako gradska uprava ne zna, napišite im projekat, oni raspišu konkurs, humanitarno udruženje se jave, i to sam u otvorenom pismu predložio gradonačelniku i gradskom veću, i to je rečeno, vi izmišljate, to je nemoguće. Verujem da gospodin Boško Tadić, koji je poslednjih 20 godina samo to radi, on je i član Rotary kluba i ima svoje humanitarno udruženje i jako se tim poslom bavi na ozbiljan i vrlo je posvećen svemu tome, tako da Boško Tadić zna sigurno o čemu govori. Imam i to kao dokument ovde na grupi Požarevac. Dakle, postoji način i o tome mislim da ne treba da vodimo računa. Ja bih sada da vratim priču na ovo što Peđe su danas kod nas u studiju. Evo jedna podrška vama, kaže, divno smišljeno, gospođa Ljiljana Živanović nam piše, divno smišljeno sa uličnim sviračima, samo neka nam je Bog na pomoći da nekome ne padne na pamet da uvede policijski čas. Dobro, Ljiljana, tome smo govorili, to je sad već ono više sila, ali mi imamo... Znači da će imati sluha za ovo. Pa dobro, realno gledano, ono što je lekar rekao, to je ako se pridržavamo svi mera bezbednosti, nije to koncert gde će da se skupe hiljade ljudi, nego gde će prolaznik da odsluša tih 5 minuta, 10, ubaci 50-100 dinara koliko može, koliko mu je volja, zna zašto to ide i to je neka priča. Šta ti kažeš, Luko? Pa ne znam. Vidim da nešto se spremaš, uzimaš vazduh. Sa tim prilozima privrednika nikad ne volimo ljudi da traži i uvek je bolje da ljudi poklone nego da daju. Ako treba da daju, tu mi se već kaže koliko treba da daju i u ovoj situaciji malo nas je koji može mnogo da da. Mislim da ako se ide sa nekim basnoslovnim ciframa, da će to svakako morati da im se vrati na neki način. Sećaš se da smo godinama unazad imali skepsu prema tim donatorima za konjičke igre koji doniraju, a hoće da ostanu anonimni. Jasno, to je istina. Ja hoću da ostane anoniman kad tamo u kutiju ubacim 100 dinara, 500 dinara, 1000 dinara. Nekad me možda i sramota što ne mogu više, pa mi je tako lakše. Ali ako treba da dam par desetina hiljada evra, to već nisam siguran da mnogo firmi može da uradi ovde i da to oprosti. Da mogu, već bi to uradili sami. Niko im nije branio da odu kod nekog od roditelja od ove deci i da kaže, evo, moja firma, dajem vam 10.000 evra.
ne treba tu gradonačelnik da apeluje, to bi već svako od njih uradio. Uvek sam za to da akcija bude šira, da se što više ljudi uključi. Ima nas 50.000, kažu, u ovom gradu. 50.000 po 5 evra je 250.000 evra. I za onih 100 bi se snašli. Privolili bi gradonačelnika da nađe rešenja za tih 100.000. Pa dobro, ja mogu da kažem, kao neko ko stoji ispred orkestra Zlatne strune, spomenuo sam na početku emisije da smo mi već nekoliko puta bili učesnici, na naše zadovoljstvo naravno, u takvim sličnim akcijama koje Pejza sada osmislio, i njegov projekt je fantastičan, i orkestar Zlatne strune ispred koga ja stojim na taj način gde smo mi bili učesnici direktni u toj priči, skupili smo uvek dovoljno novca, ako ne čak i više. Tako da ja sam siguran, nemam ni trenutka sumnju u to da nećemo prikupiti dovoljnu količinu novca, ono što smo pričali, 50 i ja. Da je milion će to dostižen. Biće to bez problema skupljeno i za naš anđel će to biti u redu. Pa prvo će svako od vas da zavuče ruku. Kako ne? To se podrazumeva. Mora da se stavi, ne može šešir da se stavi prazan. Da povuče nogu što kaže. Evo ja ću i javno da pozovem. Moj drugar s njima kaže, ima običaj, kaže, vidi, kad ti neko, kad otvaraš radio, treba ti uđi u radiju batlija. Znaš, da, slažem se apsolutno, ovo se tamo. Vidi, mi postavljamo od 96. godine i svirali smo nam razno raznim mestima i razno razne su i bili i povodi i teme i svašta nešto smo preživjeli u životu, ali kad se ovako nešto pojavi, ovo je nešto uzvišeno, ja mislim da budi kod svakog čovjeka u sebi, negde u dubini, da bude deo svega ovog, jer mislim da nema ništa draže kad nekom pomogneš. Mislim da je to najjače. Ajde sad da kažem ovako. Hoću samo da iskoristim priliku da pozovem sve orkestre, ali bukvalno sve, kolege, ako ima i problem neku orkestru, neka se pojavi sam, nebitno, priključit će sa nama, daće svoj doprinos. Znači, ne mora da se pojavi kao orkestar, mora da se pojavi i lično, znači, ne mora ima orkestra da se pojavi, ali neka se pojavi tu, tog dana, da bude deo naše priče i da svi zajedno, što kaže ovo. Imamo mi sjajni instrumentalisti. Naravno. Evo, pazite sad, mora neko veliki da stane iza nas, a pazite sad šta ću reći. Znači, nemojte samo po fejsu da, hvala Peđa na ovom pozivu za kolege. I hvala što se prvi javio i dao si odličan primjer i znam da ćemo se svi skupiti. A pa je sad ovo, mi ćemo se skupiti muzičarima, ali ajde sada ljudi da nam odgovore na to naše skupljenje, na to naše smrzavanje, uopšte neće biti ni lako, ali bit će lepo, jer znamo zašto i nećemo mi se ni smrznuti. Kralj, da. Pa je sad, nije samo cilj da sedimo kući na kompjuteru, na telefonu, smart i da pišemo na Facebooku hejterske neke poruke i da kažemo ovo je sramota, ovo je ovako, ajde uradi druže nešto. Uradi nešto što ti možeš. Ako ne znaš da sviraš i ako ne baviš se time, a voliš muziku i umeš da počastiš muzičara, e, onda tad izađi. Ovom prilikom pozivam sada i Novaka Đokovića, ja ću se potruditi, stići ćemo ovih dana poruka da će on se javno obratiti Požareljani i pozvati sve ljude da dođu 31. i da počaste muzičare, nečaste muzičare, zato što oni sviraju za njihov ćef, nego sviraju melodiju za život. A takođe i Kaliopi, već u večeras da kontaktiram, da će se ona javno obratiti na Instagram i na Facebooku i to ću da postavim na naše mreže, da će ona da pozove sve Požareljane da izađu tada i da časte muzičare koji sviraju melodiju za život. Pored toga, ja ne bih da ne ureknem, što bi rekli ljudi, postoji još jedan ovaj projekat koji se priprema, kuva se, opet za Pavla, Dušana, Luku i Aleksiju. Čekamo odgovor, nešto što je uradila Marija Šerifović, trebalo bi da se desi i za naše četvoro dece. To je odlično. Nešto što je uradila Marija Šerifović, trebalo bi da se uradi za našu decu, kažem, pokrenute inicijative i u tom pravcu, tako da ja se nadam iz dana u dan, kako sam jutros se obradovao kad sam video 90.000 dinara na računima naše dece, da ćemo takve vesti dobijati, te lepe vesti dobijati iz dana u dan, sve tako dok ne sakupimo ono što je potrebno za lečenje naše dece. Ja predlažem da ovde malo stanemo. Vi razmislite, pošto je ova emisija ima jedan svoj neka pravila igre, šta je to što je van svega ovoga što smo mi pričali na vas ostavilo
utisak, da li vam je ćerka donela peticu iz škole, da li ste pokazali izvanredno znanje u pomoći na Likonom ili nešto iz vaše svakodnevnice ili šta je već pobeda košarkaša, gubitak, ne znam čega. Dakle, vaš utisak nedelje ostavljamo za kraj uvek ove emisije svim gostima da nam kažu šta je to što je njih dotaklo. Razmislite, a mi slušamo jednu uličnu pesmu Mokre ulice, Dejan Cukić i Džoni Štolić. Između redova. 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 Evo, čuli smo Štolića i Cukića, ja ovu pesmu volim. Nemam Ljubicu, Milicu, ali nekako mi je, razmišljajući, praveći neki kao siže i koncepciju svega ovoga o čemu ćemo danas da pričamo, to mi je nekako uličarska pesma. I dobro dođe, ima neki ritam. Morat ćete, sad kad smo oko ritma, morat ćete, pošto je 31. i bit će malo mraz, morat ćete malo ritmičnije pesme da svirate, da bismo se zagreli. Brze dvojke. Tako neko. Unca, unca ritam. To je prevod Brze dvojka na sredstvo, na world music. Ajde da, ko je spreman da odgovara? Evo, ja ću prvi da probim let. Nekako ja ne mogu sa otnem utisku da moj utisak nedelje, što bi se reklo, i upravo ova akcija koja je Peđa pokrenuo, mislim da to je nešto u ovom današnjem vremenu bukvalno svetlo. Bukvalno svetlo koje svima nama treba i potrebno. Mislim da ova akcija, ne znam, trebalo bi to da bude, da se raširi po našoj zemlji, po gradovima, da se to masovi, ali na svaki mogući način. Bukvalno na svaki mogući način. Mi to možemo da radimo i sa naše sfere muzike. To je okej. Da se razumemo, ideja ti je fenomenalna, jer 800 dece danas u Srbiji čeka novac za lečenje na fondaciji Budi human Aleksandar Šapić. Upravo sam i to hteo da kažem, se nadovežem na to. U svakom gradu sigurno postoji jedno dete. Sigurno. Najmanje jedno. Najmanje, da pozovem sve kolege da se to masovi, bukvalno u svakom gradu postoji trg, pešačka zona, zašto ne? Zašto ne? Dajde da se to masovi. U ovakvim vremenima. U ovakvim vremenima se to masovi i da to, jer mi smo ljudi od sluha, što kaže, jel da? Mora da imamo sluha i za ostale stvari u životu. Prema tome, kolege muzičari, probudite se i dajte svako od sebe što god može više da se to pomasovi i da pomognemo. Eto, to je toliko od mene. Ko je sledeći? Ajde, da ću. Bravo. Nema baš nekih lepih utisaka u ovom vremenu i vreme je nekako tmurno i vetrovito. I mene je oduševilo. Kad sam dolazio u emisiju, ja sam video najavu, ali nisam očekivao da je ovako nešto i svim srcem sam za to. Što reče Peđa, malo pre bit će hladno. Ja sam već, videli ste sami da koristim telefon ovde u emisiji, već sam povukao neke veze, kontakte između svojih kolega. Mislim da ćemo se mi potruditi da vas ugrejemo i ne samo vas, nego i sve prisutne tu sa nekim čajem, nekom možda kuvanom rakijom, vinom. Biće toga. Ono što mi je utisak negativan, od sinoć prošao sam, malo sam procunio po gradu, kafići, restorani, kafane ne rade. Malo deprimirajuće deluje kad se pogleda na sve te izloge koji su u mraku. Kolege, bar upalite neko svetlo. Bar da malo ličimo na grad. Nema veze što ne radimo, nek bar sija. Ne gori svetlo. Vratit ćemo se. Kao tu smo, vraćamo se. Možemo kada se pusti unutra. Kao vraćamo se. Kada ostaviš svetlo, vraćam se. Da. Vratit ćemo se. Dragana? Ja sam isto saglasna. Imamo očigledno humane ljude, dosta humanih ljudi, proaktivnih inicijativa koji se sami organizuju za više dobro. Građani su takođe preraspodijelili svoje prioritete, naravno ne postoje novogodišnje toalete i na račun toga verovatno će biti prikupljen novac. Negativan utisak je ono što mi živimo, a to je da je zdravstveni sistem u gradu zabrinjavajući i da ne može svoje kapacitete, odnosno svi kapaciteti su puni i to nije
to nije baš najsjajnija vest u ovom trenutku. Ti Peđa ili ja? Ajde, ostavit ću tebe za kraj. Aha, ti si nekako light motiv ove emisije, pa ću ti dati završnu reč. Peđu, čuvamo za kraj. Peđu, čuvamo za kraj. Moj utisak nedelje je Nebojša Trajković, ugostitelj požarevački, srpska kruna, zvani Traja. Veliki pozdrav za ima. Podigla se pre neki dan neka dževa oko toga, pa smo izašli i kod Ivana Ivanovića povodom COVID ambulante, pa neki gužvi, pa moji drugari su rekli, jao, vidi, ljudi se smrzavaju tamo u šatoru i tako dalje, i tako dalje. I sad krenula je priča i brže bolje. Javio mi se Milan Drnda, rekao, ja ću da kupim sto i klupe za taj šator, da imaju gde ljudi da sednu, da stave tu šolju čaja. Javio se moj drugar Goran Pavlović, donao mi je aparat onaj za toplu i hladnu vodu, ako imaš toplu vodu, baciš kesicu. Javila se Aleksandra Stevanović, pa nam je donela sijaset kutija čaja, šoljica, šećera i sve tako dalje. I na kraju krajeva to danas stoji, ali iskoristit ćemo to, Aleksandra, ne brini, iskoristit ćemo taj čaj i taj aparat, evo koliko, 31. I bit će malo. I bit će malo, dobro. Ali da je, i sad, to je, taj dan tako ide sa tim vestima, ovaj, ja imam ovo, dajem, ovaj daje stolicu, ovaj daje palete, da se dole to poploča, taj šator i tako dalje. Na kraju je sve to, znati sami kako se sve završilo, ali šta me oduševljava? Dakle, izlazim sa Facebooka, izlazim najzad da doručkujem ručan večerom negde oko 8, ne, nije bilo 8, bilo negde oko 6:30 i pita me Traja na Messengeru, šta radiš? Ništa, ja kuliram posle svega ovoga, znaš, kao i sutra ćemo to da rešimo. On kaže, ej, skuo sam čaj, ajde dođi da odnesemo. Šta da radimo? Pa skuo sam čaj, ajde da odnesemo, ladno bre napolje, tamo stoji 40 ljudi, malo pre sam išao. Rekao, ako si ti bio raspoložen da skuvaš čaj, ja ću da budem dobro raspoložen da odem. I otišli smo. Došli sam kod njega, sipali smo u dva bokala čaja, stavili u džepove, stavili čaše, šećer, kašičice i ušli smo sad među 40 COVID pacijenata ispred COVID ambulante sa ona dva bokala čaja i kao, ko će čaj besplatno? Sad tamo, znate, sam je malo polumrak. Ljudi gledaju, pitaju se, znaš, ono, ne znam ni gde sam ovo zaradio. Samo nam još ti fališ sa tvojim čajem i ne znam ni šta ti je to u tom bokalu, ni ko si mi stavili maske. I sad tu progovara trajno ugostiteljsko iskustvo. Znaš, mi je kao, ko hoće čaj, oni nas ovako bledo gledaju. Kaže, Traja, sipaj. I ovdje sipam, ono, daj vam, sipaj, drži čaj. I to kad je rekao, izvolite čaj, ovaj čovjek uzima kao hvala i to tako ide. I podelili smo mi tih 4 litra čaja i objavio sam ja tu priču, onda sam rekli da smo budale, da se igramo sa životom, odmah da kažem, ja sam preležao koronu i imam tu, bar mesec dana, imam ta antitela koja mogu da da me zaštite koliko toliko. Dakle, nisam mnogo rizikovao, za traju ne znam, on je rizikovao mnogo. I bilo mu je malo to što je samo to veče sa mnom radio, nego je sutra dan 4 puta to ponovio pred COVID ambulantom. Traje je gradski lik. Znaju ga svi. Znači, ne postoji čovjek koji se bavi i koji je iole bio u Požarecu više od 7 dana da nije upoznao Traje. Traje je jedan namćor koji svakom ume da saspe sve u lice i tako dalje, i tako dalje. Ali ja spremnijeg, požrtvovanijeg, odgovornijeg čoveka. I ono što znam sigurno, što bih voleo da svi imamo, koliko Traja voli ovaj grad, malo je dakle. Nažalost. On je čuvar plaže u letnjem periodu na Bagiru i stalno kad god tako nešto krenemo o neke priče o Požarecu, on kaže, Vaso, to mora da se iskoristi. Traja, bit će dana. Ne, da ti kažem, to mora se iskoristiti. Kad bi svako od nas imao polovinu onoga tog što nosi Traja u sebi za ovaj grad, ja mislim da polako to, ta trajna bolest je zarazna, znate. Prelazi to na sve nas. I drago mi je da nas je on inficirao dobrotu. Eto, to je moja priča. Sad sam ja na redu. Da, ti zatvaraš. Pa reći ću zašto da ne. Ajde, ja ću negativni utisak prvo da kažem, a posle ću pozitivni.
pratimo ovih sad nedelju dana što se dešava i odjednom izađe jedna vest. Gradonačelnik objavljuje da je došao na ideju da Centar za kulturu pretvori u COVID prijemno odeljenje. Boom tras, to se objavljuje na Facebooku, vrlo skromno se objavljuje kako i treba, jer je to ideja koja se realizuje za 10 minuta. Kako? Prvo, za 5 minuta ti je dovoljno, vidiš, nemamo gde šta, onda se setiš jedne ustanove koje 3 mjeseca, 4 ne radim, konkretno gde ja radim, i ti to objaviš. I ja to pozdravljam i to treba tako da se završi. A negativni utisak je na mene ostavili su oni ljudi koji nijednom novu nisu lajkovali ovu priču. Ja ih imam puno, imam ja iz SNS-a 300 prijatelja na Facebooku, nebitno. Znači, ovamo ne smiju da lajkuju, a ovamo sada podržavaju ovu priču kao da je neko operisao čoveka. Kao da je, znači, to potez snova, ideja van vremena. Dobro, ona je prisiljena konjem, trajnim konjem čaja i onim, i onom tučom pred COVID ambulantom. Slušajte, prosto sam, lepo, podržavam, bravo, i ja, svaka čast, ali mislim, svaka čast u redu, lepo sve to, ali pazi, onda se javljaju ljudi, verovao sam do čovjeka, pogledajte, svakako, ma to je inspiracija za buduća pokolenja. A šta je, u stvari, ti si već znači, na čelu ovog grada i ti okreneš direktora koji te ovako i onako sluša, ko što i ti slušaš neke druge, i on šta, normalno da će to da sprovede, ja to sada te mere, to nikakav nije problem. Znači, to je nešto što se završa za 5 minuta, to ne zaslužuje toliko komentara kao da je neko uradio van telesnu plodnju na Marsu. Razumete? E, to je jedan moj negativan utisak. Rekao ja, podelim. A pozitivan utisak, pa evo vidite, ova korona bi je mnoge ljude promenila ili im je promenila vreme i svakodnevnicu, tako i kod mene kući. Ja sam puno radio i privatno i imao sam i sad taj državni posao u Centru za kulturu, valjda nisam nešto pogrešno rekao. Možda više nemam. Ovdje ćemo ponedeljka, a neće biti prvi put. Zborit ćemo se sa svim tim. I šta se dešava? Ja sam počeo puno da imam, od kada je počelo u martu, da ne sviram i da imam više vremena za moju decu i za moju suprugu kući. I počeo sam, znači, ajde, ne mogu da kažem, postoje ljudi koji recimo svoju decu poznaju tek na letovanju za tih 10 dana, šta ona vole, šta, koju muziku slušaju. Ja nisam spadao u tu grupu ljudi, ali naravno mnogo sam više prostora dobio za njih. I ja sam u toj koroni, imam dva sina, stariji, ide u muzičku školu, svira violinu, ali njega to nije zanimalo i već je došao na nivo neki drugi, treći razred niže muzičke i tu je već prestao da svira i ono je stojalo, eto, stoji kao ukras. Ta violina, seti se samo pre čas da postoji, jer se on opredelio za sport. Znači, zapamtite, stari se opredelio za sport, a ovo mlađe sam prišao i počeo da ga učim da svira klavir i to ide vrlo lepo i vidim da je on zagrizao i da ima pasiju prema tome i drago mi je i srećan sam zbog toga. Ali to nije utisak, sad ću da vam kažem šta se dešava zadnji nedelju dana, ja pričam utisku zadnji nedelju dana. Kad sam ja ovo sve objavio, sad ovaj moj stari sin ima Facebook, ja njemu ništa nisam pričao o tome, ovo ono, pre dva dana, možda jedno 4 sata nakon ovoga što sam ovo ja objavio, vidim ja njega samoinicijativno, on uzima violinu i počinje da svira ono što sam bio pokazivo pred 2-3 godine, Pukni zoro, Jesenje lišće, Ćao bela i tako, počinje da svira i ono što ti pisao, pa da ne moguće da se vidim sa loptom pomalo, i kaže, drago mi je što bar sam nešto da radim, za ovo što si ti postavio, hoću ja da učestvujem na koncertu, hoću ja da svira. Sjaj. I kaže, svaka ti čast, baš mi se sviđa i jedva čekam da osviram i da mi neko ostavi neki novac i ja da to da dam toj deci. Ponosan sam na tebe, tato. Eto, ja na tebe, sine, a? Ja sam. Mislim, ja nisam ništa mogao da kažem tada. Znao sam kome treba da ostavim završnu reč. Poštovani slušalci, slušali ste emisiju Između redova. Danas sa vama bili Dragana Spasojević, Peđa Antić, Dragana Spasojević ispred inicijative za pravo na život, Peđa Antić ispred orkestra Zlatne strune, Predrag Punović, maestro, muzički atelje maestro, Glas kafane,
Arabika, da ne bude samo ono, glas kafane, Zoran Đokić Leka, moje ime Slobodan Vasić. Slušali ste dobre ljude, nadam se da će njihova dobrota malo preći na vas, da ćete ih uzeti za ozbiljno i da ćete uzeti ono što reče Dragana malo čas, deo onoga što me preteklo od dočeka, što me preteklo od garderobe za doček i staviti u šešire naših požarevačkih muzičara koji će biti 31. decembra na ulicama grada da odsviraju melodiju života za našu decu. Vidimo se, bravo, vidimo se. Kirill Džekovski za kraj i Esma Redžepova.